kao, nije ti to. Da, to je. Samo pristup. Sigurno su odlični utisci, zadovoljan sam, to je potvrda da sam dobro radio i sigurno još jedan motiv više da nastavim još jače da radim, da se dokazuje. Čita život sam maltene u Zvezdi, 10-12 godina, ne znam nija koliko, prošao sam sve u mladinske kategorije i non stop svi su maštali o tome da dođem u prvi tim, debitujemo, branimo, tako da eto, meni se to sve ostvarilo za sada i nadam se da će tako i nastaviti. Posjećaj je fenomenalan bio, igrati za Zvezdu, pogotovo kao mlad golman je jako, jako teško, tako da ponosno sam i zahvalan na ukazanoj šansi, a nadam se da ću dobijati još minuta uz moj jak rad i dokazivanje.